Zdravo, Bik. Šta se dešava s Bikom u martu? Da vidimo zbivanje u martu. Šta je izazov? Za najviše dobro Bika i za najviše dobro svih oko Bika. Daj mi poruke. Jasne, precizne. Bik, mart. O, Bik izgleda ulazi u neko dobro razdoblje. U tom dobrom razdoblju mi smo inspirisani, skladno sarađujemo sa drugima. Oho, ovo je vrlo, ovo je dobro, ovo je dobro. Možda imamo... Dobro je, ali će biti još bolje kada budemo napravili neku transformaciju. Optimistični smo. Možda imamo kontakt sa Vodolijom, jer po svemu sudeći, ovo su karte koje govore o nekom veselju, radosti. Možda smo putovali ili ako nismo putovali, onda smo u nekom razgovoru, moje kolege u kartu nazivaju i amorovim strelama. Vrlo je moguće da osmica štapova ovdje govori i o nečemu što bi moglo da bude, recimo, kratka neka brza putovanja. Zatim, akcija, kreativnost, komunikacija u ljubavi, to je sve neka bliska prošlost i zbog toga imamo nameru da sve to dovedemo u red. Razmišljamo, prilično su nam optimistične misli, a i karta Velike Arkane ovdje odlična. U bliskoj budućnosti petica mačeva naopako, znači sešćemo da popričamo. Šta mi vidimo? Mi vidimo da nam se neka želja ispunila i karta može da govori da možda... Nosimo neki teret brige od ranije i da makako stvari sada izgledale lepo i dobro, mi ipak ne možemo da se ratosiljamo od tog osjećaja brige. Možda je neko anksiozan. Eto, možda je to neki izazov za neke. Šta želimo? Želimo ovaj put da napravimo izbor koji će nas činiti zadovoljnima. Ovo je šesta karta Velike Arkane, ljubavnici. Ljubav koja kaže... Pravi dobre izbore, one izbore koji te sasvim ispunjavaju, sasvim usrećuju. I šta još imamo? Pa imamo kartu kraja, kartu smrti koja poziva na transformaciju, na revoluciju. Ajmo da vidimo ovaj naš izazov. Izazov nam je zvezda. Zvezda govori o tome da treba da se zapravo stvarno prepustimo periodu koji nam donosi inspiraciju, radost. Vrlo smo bili vredni u prošlom periodu, mi smo uvijek vredni. Susret s nekim koga znamo, s nekim, možda je neka prošla ljubav, možda je neko s kim smo ranije bili u nekom dobrom kontaktu ili neka naša simpatija iz davnih dana, ali mi ulažemo u ovo, imamo namere da napravimo nešto trajno. Baš mi se to dopada. Šta je dobro? Dobro je što će naše brige u vezi sa ovim odnosom nestati, zato što ćemo biti dovoljno hrabri da kažemo sve što mislimo. Pitat ćemo ono što nam nije jasno, nećemo se plašiti, reći ćemo, znaš, ja stvarno želim dugu, vezu, pravu, decu, porodicu, što god da neko već želi. Reći ćemo to otvoreno i iskreno, to mi se sviđa. Iskoristimo ovo je vreme dobre sreće. To će nam pomoći, evo, to će nam pomoći da... se ratostiljamo te brige, te strepnje, tih strahova, znači doći ćemo do nekog dogovora, imat ćemo razlog da to proslovimo, možda je to vezano za neko putovanje, za neki odlazak, dolazak, ali i ovo su karte koje govore
o lepoj situaciji. Nas očekuje dobra situacija. Ukoliko smo sumnjali, možda je postao neko treći i to će biti razrešeno. Želje nam se neka ispunila kao što vidimo, a da vidimo univerzum nam kaže da će ipak doći jedno vreme, znači mart, govorimo o martu, u kome ćemo imati neku dozu brige. Možda će se neko buditi noću tri, možda će neko biti prehlađen. Ne mora da označava ništa traumatično, ova karta, to je mentalna karta koja govori o našem mentalnom stanju. Zašto? Pa možda... Moguće da bi ovaj strah mogao da se tiče posla, da smo mnogo preopterećeni i ako osjećaš da treba da odeš na jedno kratko bolovanje, idi brate, idi, saberi se, idi, idi, ti si workaholic manje više. High Priestess nam ovde kaže da treba slušaš svoju intuiciju ili nekog ko je mudar. Ovo se ne tiče trenutno ljubavi, ovo se tiče, rekla bih, nečeg drugog. Ako je ljubav, opet možeš da veruješ. Možeš da veruješ da će sve biti dobro, jer će sve biti dobro. Možda strahujemo zbog novca trenutno, kao neka investicija. Nešto što smo napravili ranije nam trenutno ne izgleda kao dobitna kombinacija. Želimo ljubav, ali ovaj put znamo da biramo srcem. S tom osobom se mnogo smemo i radujemo se. Ovde imamo radost. I da vidimo smrt. Šta to mora da umre da bi se novo? Ma mora da umre naša rigidnost. Moraju da umru naši strahovi. I imamo maga ovde. Mag nam kaže poželi i tvoje. Mi osjećamo da se nalazimo u tački koja može da promeni naš ljubavni život. Ako budemo bili mekši, otvoreni, ova karta kaže ne budi tvrdoglav, otvori se, otvori se. Mag je tu da nam pomogne. Znači, ulazimo u jednu lepu fazu, baš mi se to sviđa. Šta je savjet za bika u martu? Šta je savjet o šamanskog orakla, da imamo promene, imamo, to je poslednja karta, da ćemo doći do neke istine, da ćemo nešto spoznati i da treba istinu da govorimo i otpusti sve ono što ti više ničemu ne služi. A to se i dešava sa ovom kartom, 13. kartom Velike arkane. Odakle delovati za naše najviše dobro, forgiveness, to je ta istina do koje dolazimo. Ukoliko je bila neka sumnja, oprosti, oprosti, samo će oproštaj dovesti do nove lepe faze. Znači, kad odbacimo ovog tvrdog, zadrtog cara, stižemo do slobode i do radosti. Menja nam se život, menja nam se život na bolje.